prelepom studiju Loft gdje ćemo snimati spot za band Ledene oči. U ovom videu ćete vidjeti kako nameštamo scene, kako nameštamo osvjetljenje i koju opremu ćemo koristiti za snimanje. Sada čekamo da se članovi benda nameste instrumente i da počnemo da snimamo. Namestit ćemo posle malo da bude bolje. Kako tebi izgleda ova Nina? Ja bi samo premestila možda. Kako izgleda to? Pa ovako mi izgleda bolje, da. Hoćeš tako ili otvori ih pa ih možda, a? Ne, meni ovako izgleda. Ne, neće od neke. Mislim se možda stavimo onaj... Da vidiš, imaš i ovaj to ćete pomoći. Sad na glavno. Tako malo tu kao raducka, tu kao oči na kolenima, da nema veze. I dalje s ovim snimaš? Da. Ok. Evo sada treba pevačica dovući u krevet, da je vežemo kanapom. I sada razmišljamo kako ćemo to da izvedemo, zašto ćemo da vežemo i zašto ćemo da vežemo kanapom. Nije ni lako zavezati ovo. Ovo je jako teško. Da, mislim samo da ti krv ne ide i to. Gde si medija, pa format. Slobodno. To je to, sve se briše, sve se briše. To je to, može. Znači, evo, ovo snimamo. Pevačica spava na leđima i otvara oči na prvi uzdah. Pored nje se vidi crven kanap da leži na krevetu. Ajde opet. Može. Ti kažem da sam dobro istekao. Moram da osetim bol. Ivona, Molim. kompromituješ. Sve sam zapetljao. Šta si radio? Kako? Ko pušta pesmu? Postoji strah negde u kućini kada si sama u nepreglednom. Ivona, ovo ti je lep za neki showreel tvoj jednog dana. Znaš ono neka kompilacija momenta, ovo je dobro. Da. Sad samo kao pogledaj kroz prozor zamišljaj. Ovo je lep za kanapa. Sve to, imaš 3 sekunde za video života. Ajde, probamo jedno. Ozbiljnost. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Može. Ljubav se mora pustiti, da prolazi, da te izneveri.
stani, to je to. Ne vredi za nju se. Okej, sa 180. Stani. Kraj mora voleti. Što nismo više u ljubavi. To. Da. Nije mi dobro. Evo, moramo preko vrata, znaš, to je ono. Ja mislim da će to... Padnem napred. Stoji ljubav. Nemojte previše da se mrdate. Čekaj. Postoji gdje, kada imamo sve, a mislimo malo je. Kako ti se čini? Da? Zna znanje, mali. Tek kad se izedituje, bit će do jaja. U snimcima su top. Znači sad ide ovako, samo pevačica peva ovaj deo, tako da snimamo samo nju, a u isto vrijeme kad ona počne da peva i skida ovo, i pevač skida pozadi i ti polako skidaj sa sebe, tako da nekako ispadne da skidamo sve. Okej, jasno. Držemo, da, može isto da peva, malo. Sami se da drže ovako u rukama tu negde i onda samo Da pusti, može. Ti si, sad radimo samo. Možete baciti stan. Da, malo kamera sa strane, ogledalo u sebe, sa strane kamera i to. Može. Krećemo. Ljubav se mora pustiti, ne vredi za nju se boriti. To je to. Pevač sad. I to je to. Na čisto odavde. Da. Ma da, piš mi se. Što nismo više u ljubavi. E sad, treba da se skoncentrišeš na one delove gdje ne ide glavno pevanje, nego što kad se ubacuješ. To je mnogo energičnije kad ti, znaš, negdje dodamo i ja mislim. Misliš, ja ne znam, mislim, tu sam strašno. Mislim da je to još jednom ja bi pevačicu samo na... Mora. To je to. To je to, svak čas. To bi bilo to, snimili smo sve, sada me čeka editovanje, a ako vam se svidjelo ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem. Crko sam, brate, Ne bi krila baterija. Da, dosta.